Ćao svima, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli u još jedan novi video. Za danas sam pripremila jedan challenge koji sam videla kod stranih nekih YouTubera. Nisam sigurna da li je neko kod nas radio, ukoliko jeste, slobodno ostavite link u komentarima, rado bih pogledala. Tako da danas ćemo raditi Full Face of Liquid Foundation, što bi na srpskom značilo kompletan make-up rađen samo sa tečnim puderima. Kako ću to sve organizovati, kako ću uspeti sve to da kažem, ispunim i da odradim ovaj challenge. Ukoliko vas sve to zanima, vi onda nastavite da gledate. Što se tečnih pudera tiče, ja sam ovde, da kažem, izvukla neke razne nijanse koje će mi pomoći da uradim kompletan make-up. Znači, sve će biti ti neki brownkasti tonovi, to je prosto tako, i sve će biti mat, ali poenta je to da vidimo šta sve može da se uradi sa tečnim puderima. Ovaj video je čisto radi zabave, znači nema nikakvu poentu, nikakvu funkciju, ali želela sam da odradim ovaj challenge, tako da nadam se da će se i vama dopasti. Jedini proizvodi koji nisu zapravo tečni puder koji ću koristiti na svom licu danas jesu primer, tačnije ovo je losion matirajući, zato što želim da opet stavim nešto na lice pre samog pudera. Zatim za setovanje će mi trebati nešto prosto da se to sve ne razbeži i ne razliže svuda. Ne razmaže. Tako da koristit ću ovaj Dermacol Invisible Fixing Powder. Što se tiče ovog losiona, ovo je The Body Shop Tea Tree Mattifying Lotion. Koristit ću zatim na usnama malo Lanolips i tačnije za hidrataciju posle ću naravno staviti puder kao karmin. I maskara L'Oreal Paradise Extatic, tako da maskaru ne mogu puder stavljati kao maskaru, tako da to su proizvode koje ću koristiti van tečnih pudera i naravno fiksirajući sprej. Ovo je MAC-ov novi Fix Plus matte verzija, tako da još uvek ga testiram, za sada mi se dopada. Počinjem prvo sa primerom, koristit ću ovaj, kao što sam već i rekla, The Body Shop. Nanosim preko celog lica. Želim dobro da hidriram kožu jer koristit ću puno slojeva tečnog pudera, zato što to ovaj challenge zahteva. I želim da mi koža bude na neki način pripremljena i zaštićena. I usne pripremam sa ovim Lanolips balmom. I avantura kreće. Prvo ću početi sa nijansom mog tena, prosto kako bih dobila taj prvi sloj pudera koji će mi zapravo služiti kao puder. I koristit ću Too Faced Born This Way puder. Nijansa je light beige. I puder nanosim preko cijelog lica, kao što bih inače to i radila. Nanosim sa sunđerčetom, zato što ću tako dobiti najprirodniji finiš. I najmanje ću proizvoda naneti, znači neću naneti više nego što je potrebno. Zatim prelazimo na mnogo tamniji puder koji ću koristiti kao konture. Posle ću tek raditi na predelu ispod očiju, želim prvo konture da odradim. I to će biti sa ovim MAC-ovim Pro Longwear Foundation, puderom tečnim u nijansi NV50. Sve stavljam na ovu ovde paleticu. Mislim da će ovo biti dosta. Možda sam uzela pretamnu nijansu za konturisanje, ali izblendat ćemo sve to. Zatim uzimam opet sunđerčić i blendam. Kad smo završili konturisanje, prelazimo na highlightovanje lica i koristit ću ovaj Fenty Beauty tečni puder Pro Filter u nijansi Soft Matte, bože Sofija, Soft Matte Longwear Foundation u nijansi 120, izgleda ovako. I ovu nijansu nanosim kao korektor ispod očiju. Uzela sam jako svetlu, trebalo je možda nešto malo tamnije, ali sad nema veze. Na bradu, između obrva, centar nosa i malo ispod nosa. Ali ovo deluje na kameri. Stavit ću takođe i na kapke. To će mi poslužiti kao baza i sve to utiskujem sa sunđerčićem. Zaboravila sam koliko se brzo suši ovaj Fenty puder. Tako da
Biće veselo ako ne budem mogla da izblendam neke delove. Uopšte ne vodim računa da li ću preći preko obrva, zato što ću svakako nanositi puder i na obrve, ali tamniju neku nijansu. I dodajem još malo kontura, pošto su se izgubile od ovog svetlog pudera. Pošto sam u principu sa licem gotova, fiksirat ću sada sa ovim puderom. Kao što sam rekla, ovo je Dermacol Invisible Fixing Powder. I setovat ću cijelo lice sem kapaka. Na licu realno nemamo više šta da radimo, zato što rumenilo ne mogu naneti, nikako. Takođe, highlighter nemoguće isto. I to je to što se tiče samog tena. Tako da sad ćemo da pređemo na obrve i na senke. I idemo na popunjavanje obrva. Ovo će biti veselo. Definitivno neće odgovarati mojoj boji prirodnih obrva, ali nema veze. Igramo se. Stvar je u tome što nemam tamniji puder od ovog u broju 50. Prosto nije nešto što je na našem području neophodno. Samim tim i ne koristim toliko tamne pudere. Mislim da nije toliko strašno. Obrve su skoro gotove, ostalo mi još samo sa svetlijom ovom korektor nijansom da počistim ispod. Sada prelazimo na oči. Uzimam opet, gde mi je? Na paletici već imam istisnut ovu Sephorinu nijansu Deep 50. Uzimam sa sintetičkom četkicom i naneću u pregib kako bih dobila definiciju. U stvari napravit ću smokey eye. Mislim da će mi to biti pametnija varijanta. Znači nanosim na ceo pokretni deo kapka i zatim blendam u pregib. I čistom četkicom blendam ivice. I istu nijansu nanosim i na donji kapak, skroz do unutrašnjeg ugla. I spajam sa ovim gornjim delom. Pokušat ću da nanesem eyeliner, ali čini mi se da nijansa nije dovoljno tamna. Sad ćemo vidjeti. Ok, eyeliner je uspešan, samo zato što je ostalo malo crnog gel eyelinera na samoj četkici od juče. Nisam lepo očistila četkicu. Zatim ću opet uzeti malo ovog transparentnog pudera i to bukvalno trunčicu iz ove čašice. I lagano fiksirati kapak. I takođe malo i ispod na donjem kapku. Nećemo da nam pobegne sad sve ovo što smo uradili. I mislim da oči izgledaju čak i cool. Sve izgleda dobro sem obrva i malo konture. Ja generalno ne volim kremaste konture i uvek mi nekako malo čak i blatnjavo izgledaju za moj ukus. Ili prosto ja na sebi to ne mogu prosto da preživim to da odradim. Sad ćemo da nanesemo maskaru. Kao što sam rekla, koristit ću L'Oreal Paradise Extatic. Za kraj su ostale usne. I mislim da ću uraditi opet ovako neku tamniju nijansu, prosto da dobijem malo, da imam tu neku definiciju. Ako bude previše blatnjava ova nijansa, stavit ću neki svetliji preko. Gotove su i usne i samim tim je ceo make-up i završen. Ja bih rado sad tu dodala neki highlighter, malo rumenila,
ali prosto to, nažalost, ne možemo raditi. Tako da mislim da sam ok odradila ovaj izazov. Malo oblikusana nije baš kako treba, ali nema veze, u principu ovo je čisto radi zezanja, radi zabave, tako da interesantno mi je bilo da se malo poigram sa tečnim puderima i da vidim da li mogu da uradim kompletan make-up samo sa njima. I nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, pretplatite se na moj YouTube kanal tako što ćete kliknuti na ovaj ovde kružić. Obavezno kliknite i na zvonce koji se nalazi pored dugmeta za subscribe, zato što ćete tako biti obavešteni kad god izbacim neki novi video, i pogledajte neke od mojih prethodnih videa ukoliko ih već niste pogledali. To bi bilo sve za danas. Hvala vam puno svima na gledanju. Ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Ćao!